Dobar dan, poštovani gledaoci Radio Televizije Republike Srpske. Vjerujemo da vas je serijal emisija Moja Jahorina privolio da i vi budete bar jedan vikend gost na ovoj prelijepoj planini, jer naša ekipa taj manir ne mijenja. Dakle, ne mijenjamo ni destinaciju, a ni naše dobre goste. Ove nedjelje razgovaramo sa prelijepom, multitalentovanom, jednostavno najbolje bi možda bilo reći sa gracijom. Je li tako, Nataša? Apsolutno pozdrav i u moje ime, poštovani gledalci Radio Televizije Republike Srpske. Javljamo se sa Jahorine, ovih dana življe nego ikada na našoj olimpijskoj ljepotici. Svi oni koji su došli sa mora kažu da je mnogo življe ovog ljeta na planini nego bilo gdje na moru. A posvjedočit će i naša gošća. Sanja je već dala dovoljno epiteta. Ja ću samo reći Jelena Gavrilović, dobar dan i dobrodošla. Dobar dan, bolje vas našla. Ja ne znam šta ću posle ove najave ovakve da pričam. Ali trepćem. Jako mi je drago da ste me pozvali, pre svega mi je drago što sam ovde, ja mnogo volim Jahorinu i dolazim svake godine i nekako ova godina mi je posebna zato što sam došla na jedan poseban način. E, baš to, odmah da nam ispričaš kako si stigla, da. Došla sam motorom sa svojim momkom i zaista je stvarno mnogo lepo i oduševljena sam, pomenuli smo to, ove godine ima mnogo više gostiju nego ja bih rekla prošle godine i to je super, jer vada je ova korona i ova situacija nekako malo ljude okrenula domaćem turizmu, što je super. Ono što isto pohvalno, moram da pohvalim, ovak vidim da su ovde radovi u toku, da se sprema onako za zimu gde ću doći, ali da izbegnem januar kada je najviše hladno ovde. Lepo je, ne znam, meni je planina nekako uvek bolji ugođaj od mora, moram priznati. Mislim da mi ne koristimo dovoljno sve resurse koje imamo ovde. Mislim da treba da se malo vratimo svojim korenima i da vidimo šta mi to imamo možda lepše nego da idemo negde sa strane, tamo, da. Ti imaš Jahorinu u sjećanjima godinama unazad, šta je ono što se promijenilo, šta je ono što tebe posebno oduševljava, možda nešto što bi tu popravila? Meni se dopada što je Jahorina nekako dosta opuštena planina. Ovde su ljudi u nekom potpuno drugačijem duhu, nisu tako stegnuti, nekako akcenat će na nekim drugim stvarima, drugačije se iskija. Nema ljudi koji ovde ne dolaze, niko ko zaista nije, ko ne uživa baš na planini, u onom pravom planinskom duhu. I nekako su mi te ekipe koje, i čak i porodične i ovako, i klinci koje viđem, nekako baš onako neka zdrava deca i neka zdrava priča. I to je ono što mi se dopalo na Jahorini. Ja sticam okolnosti, moj otac se bavio dosta dugo turizmom i onda sam ja puno proputovala. Ali ima nešto na Jahorini što je drugačije od osta. I meni se stvarno sviđa. I svake godine to. I čak sam izjavila i moram da priznam da je meni ovde leti još lepše nego zimi. Sigurno. Prvo, spava se fantastično. Drugo, Pokrivaš se i organima. Drugo, sad planina nudi neke sadržaje koje ljudi nekako nemamo. Mi još uvek to nije nama, da kažem, usađeno da koristimo, ali evo danas planiram da idemo neku posebnu vožnju, ali o tome ćemo posle. Da. Samo da nas kiša ne uhvati, ali inače mnogo lepo stvarno. Da, ne znam da li si već bila na jezeru, znači imamo sadržaje, bukvalno kao što Nataša je rekla, kao da smo na moru, tu su atrakcije, lopta, pedoline, dakle bukvalno, samo ne možemo da plivamo, a sve ostalo... Skydive. Da. A jel nisam otišla na jezeru, čula sam, ali obavezno. Mnogo zaista ljetnih sadržaja. Evo, vreme je lijepo, pa ćemo mi izaći malo i napolje da porazgovaramo, da iskoristimo ovaj sunčan dan. Dosta nas je i vrijeme ove godine poslužilo kada je u pitanju ljetna sezona na Jahorini. Kako ti inače počinješ i sprovodiš dan kada si na planini? A ja uvek imam te neke svoje male jutarnje rituale i uvek volim nekako mir koji ti planina pruža. To ne možeš nigde da nađeš u gradu, naročito ne na moru, gde se svi sjate da se provedu. Ja volim taj neki svoj mali jutarnji ritual u hotelu, onako da ispijem svoj čaj u miru, onako nadišem se vazduha pre nego što se nekako planina probudi. E onda kreću te aktivnosti. Dakle, to je meni onako baš mi je dragoceno. Super je što ja sam veliki pristalica i ljubitelj hotela, volim i apartmane i tako dalje, ali volim i te neke spa sadržaje, pa onda sebi tako lepo organizujem dan. Mislim da ovde nema greške kad je hrana u pitanju, to ne smijem ni da pominjem, to je ono kao izbegavam, onda napraviću plan šta sve treba da jedem. Ovde se mnogo bolje jede nego kod nas, ne bude me neko čuje, ali sam rekla to. I tako volim prosto da imam ispunjen dan, ali nekad volim i zavisno s toga koliko dugo ostavim da jednostavno pustim da samo mi dan tako protekne, jer mislim da drugačije je ovde prosto kad si već pobegao iz grada, da pustiš malo da sve te stvari nekako... Da prodišeš. Pa jeste, to zar nije tako?
Tako je. Obavezno morat ćeš, pošto znam da vodiš računa o ishrani, o izgledu, dakle, evo, mi pijemo prirodnu borovnicu. Znači, sada je vrijeme borovnice na Jahorini, pa može, ja se izvinjavam, da nazdravimo, živjeli. Došla, dobro došla. Dakle, prava borovnica. Čista borovnica, jahorinska. Ovogodišnja ili prošlogodišnja. Pa to sad ne bi. Ali ima šećera? Ne bi trebalo. Pa možda minimalno. Ali dakle, možeš da nabereš borovnicu, možeš da nabereš jahorinski čaj da sama spraviš. Dakle, to su trave koje bukvalno okrepljuju i dušu i tijelo. Pa možeš malo da iskoristiš vrijeme i za to na vrhu, na ogorjelici, dakle da... Vidi, izvini što te prekidam, ja sam i Šumadija. Mi bi sad rekli, možeš i slatko da skupiš. Samo ako dovoljno nađeš. Tako je. Eto, to. Evo, to bih htjela da iskomentarišem, zato što se po tvom temperamentu nekako vidi da si ti iz žena sa planine. Žena sa planine. Da, ne, pa to su neki odnosi koji se sigurno, ako nemaš više od 50 godina, ljudi sa nekako godinama i iskustvom počinju da prirodu percipiraju tek u nekim baš zrelim godinama, a s obzirom da si ti mlada i imaš odnos prema prirodi takav kako smo čuli da imaš, to dolazi vjerovatno kada si iz djetinjstva povezan sa prirodom na taj način. Jeste, ja sam domaće životinje vidjela u najranijem djetinjstvu, za razliku od mojih drugara iz gimnazije. Tako da znam da razlikom dosta poljskog bilja. Planinu volim zato što smo porodično godinama svi odlazili i leti i zimi i tako dalje. Republiku Srpsku sam bolje upoznala od kad sam se zaljubila u čovjeka koji je iz Republike Srpske, pa onda ja to kažem javno, uopšte nemam problem. Da. Onda istražujem i te lepote. Čekaj, koji ti je to onda kraj Republike Srpske najdraži? Neću sad, nemoj da sad ideš u detalje. Dosta sam ti dala. Dobro. Vidiš kako li po cijelu teritoriju istekla. Da, cijelu teritoriju. Da. Nisam se ograničavala, ne bi da favorizujem. Da. Ali dosta sam istražila i po Srbiji. Ja, moji su poreklom sa svih strana, ali imamo to neko imanje koje je na obroncima rudnika, koje nam je deda ostavio i stvarno, evo, ja zaista znam da prepoznam sve biljke. Onako čak imam i one kao one vodiče. Da, pa jeste. Da je sve to i mogu da naberem i divlju nanu i da ako napravim šta nađem. I mislim da je to jako važno za decu. Sad, klinci više ni ne idu na te rekreativne nastave. Već smo razmišljali i pričali kao gde je ko išao za vreme stare Jugoslavije, pa da je bilo kao organizovano i tako dalje. Ali ova neka deca, ove generacije koje su od 90-ih pa na vamo, oni nisu ni dolazili na Jahorinu. Da. I oni tek sada... Drugačiji sistem uopšte života u odnosu na one godine kad smo mi. Ali planina ima svoje čari i ja verujem da prosto treba se nekako krenuti prirodi. Ne zato što je to sad kao treba ili to moderno, nego zato što evo i priroda nam poručuje da treba malo da... Osporima. Pa jeste. I da se nekako pre svega okrenemo sebi kao svojoj prirodi, pa onda tako malo prodišemo i nađemo to da sreća nisu velike materijalne stvari, da su naši bliski tu pored nas. Da nekako generalno se okrenemo sebi. Da li ti prepoznaš taj moment kad treba da usporiš? Kako prošla godina ti je bila zaista produktivna? Dosta su mi posljednje 4-5 godine. Nekoliko godina. Sam živala na snimanju i stvarno sam bila presrećna. Puno toga je dolazilo, to velika popularnost, ljudi, svi su u nekoj egzaltirani, to tako fenomenalno i tako dalje. U jednom trenutku ako staneš i zapitaš se, a šta sam ja tu za sebe nešto bitno učinio? Karijera prođe, godine prođu, ja mislim da čovjek negde oseti kad dođe taj trenutak i mislim da je super da bez obzira na to koliko si mlad i popularan i stalno misliš da možeš još, u jednom trenutku treba da staneš i da napraviš porodicu. I da se okreneš ka porodici i ka matorcima, ka roditeljima i tako dalje, pa malo da čuješ šta i oni mogu da ti kažu i da nekako nađeš neki svoj mir, jer neće te karijera zagrliti kad budeš bio star. Mislim da si to rekao. Pa jeste, stvarno. Ja uvijek kažem kao ova serija, ova uloga, pa onda Disney. To su neke stvari u kojima sam ja maštala kad sam bila klinka. Meni je to bilo super, kao sad ja ću, ne znam, pevam. Pa kao, da li postoji išta značajnije nego da radiš za Disneyve crtane filmove i da to neko, meni je to bio san. I onda kad se sve to dogodi, ti jesi srećen, ali onda nekako u tom nekom... Nešto fali. Pa fali ti uvek nešto. I jako brzo dođeš do zaključka šta je to. Tako da, eto, ja sam negde pronašla šta je to što želim. Tu nemam nikakvu dilemu. I sad radim na tome da to ostvarim. Tako da uživam. Mislim da sam negde naučila da se opustim i da uživam. Ajde, ja želim da izađemo u ovom trenutku napolje, pa da nastavimo razgovor. Da uživamo u ovoj prelijepoj prirodi. Moja omiljena destinacija, moja omiljena emisija. Moja Jahorina.
evo Jelena, rekla si da si srećna sa svojim partnerom na način da se vjerovatno dopunjujete. Šta je najvažnije kad žena je ostvarena u svom poslu koji radi i onda kada treba da se odluči za porodicu, koje su to stvari na osnovu koji donosi takvu odluku? Misliš, koji su kriterijumi za biranje partnera, to me pitaš? Pa, ja mislim da je osmeh i to neko unutrašnje zadovoljstvo. Pa zna žena da prepozna. To je toliko očigledno da nekako, kao kada znaš da li ti je neko mesto na koje si došao, da li ti je super energija, tako i uvijek prepoznaš. I uvijek u životu treba birati ne onda kada je vreme, nego onda kada ti znaš da je to taj čovjek. Ja mislim da tako, po tom kriterijumu treba birati i hranu i destinaciju za putovanje i partnera, a Boga mi prijatelji. Znači onda si na idealnom mjestu. Ja sve si izabrala ovdje na Jahorni. I ambijent, i destinacija, i partner, i prijatelji, i ekipa, sve. Pa namestila se. Na, jeste, stvarno je lepo, baš onako uživam. A to i ne krijem. Koje su neke osobine među ljudima koje ti smetaju? Šta je ono na što ti ne pristaješ? Šta je ono što tvom organizmu ne prija? Pa negde sam već, sad imam i dovoljno godine da mogu da prepoznam neiskrene ljude. I kao što smo malo pre pričale, kada smo pričale o toku ovog razgovora, to je nekad čovjek stvarno mora da iz svog života izbaci sve one stvari koje mu smetaju, a koje su možda banalne. Mm-hmm. Se prosto očisti, ja mislim da to negde ljudi godinama nekako nauče šta je to. Kako se to prepozna? Te toksične stvari, da. Pa prosto ja nikada nisam imala neka pravila u životu. Ja sve što radim po nekom osjećaju. Mm-hmm. I oslanjam se isključivo na taj osjećaj, pa ako pogrešim, onda sam legitimno pogrešila, ali sam to uradila sama. Tako da, lijepo. A kompromisi? Kompromisi su neophodni, tako kaže moja majka, ja njoj verujem. Kompromisi su neophodni, mislim da je to i u poslu i ljubav jedna mala onako zaključka stvar. Pa, tako, onako, ipak mora se ispoštati. Dobro, da li si pravila kompromise u karijeri? Jesam, i tekako. Ja čak mislim da, ne mogu da kažem da se kajem zbog nekih stvari, mislim da bih sve uradila isto kao što sam radila. Ja, pričali smo i o tome da, kad ste mi pričali jednom vašem gostu, da nekada u ovom poslu moraš neke stvari da odbiješ. Da. Jer kao što te definišu stvari koje radiš, publika te doživljava kroz likove koje igraš, kroz filmove koje snimaš i sve ukupno što ti radiš, tako nekada moraš da znaš kada nešto nije dobro za tebe, bez obzira na to koliko ti to novčanu satisfakciju donosi. Nije lako baviti se glumom, nije lako baviti se nijednim vidom umetnosti u našim zemljama. Ja mislim da je to onako jedan ovako herojski poziv, ali mora čovjek da zadrži svoje dostojanstvo i svoj obraz, jer on prosto nema cene. Ali ja ne osuđujem one koji drugačije rade. Mislim da danas onako izboriti se za koru hleba je itekako hrabro i nije lako, naročito muškarcima. Naročito oni su ti koji su glava porodice, koji moraju da organizuju sve, da deca sve imaju i tako dalje. Nama ženama, ja kažem, mi smo malo tu privilegovane. Da. Pa dobro, zato smo žene. Pa normalno. Ali mi je tvoj kolega Branko Đurić Đuro rekao da je najteže zanimanje biti glumac, a jedino teže od toga je biti glumica. Pa on je jako pravo. Mislim, to zna s obzirom da je oženjen sa glumicama i on sam je glumac i ćerka im je glumica. Oni su onako obuhvatili sve. Ali jeste teško. Da. Ali isto tako mislim da je teško ljudima koji dolaze iz drugih profesija da razumeju zapravo šta mi radimo. Mm-hmm. Zašto ostajemo tako kasno, zašto po ceo dan učimo tekst, meni nekad nije do nekog razgovora, pa onda se sklonim i tako dalje. Ljudima to ne deluje kao realni problemi, ali mislim da je zato i nekako dobro kad pronađeš nekoga ko sve to shvata na pravi način. E, pa što, to je najvažnije kad pronađeš nekoga ko odgovori na sve te tvoje zahtjeve. A kao što ti reče, taj osmijeh govori da je... Reći ću ti posle, sve odakle, vidim da nemoj da brineš. Kad se ugase, ono... Da, se vidi na lice. Vidi se. Ono trenutka kad se ugase kamera imaš sve informacije. Dobro, jedna čekam da gasimo odmah. Pa dobro, šta da radim, ta u mene... Sanja, kontroliš se. Hajde, neka si joj rekla. Ajde, radila si različite uloge. Da. Od mališanima si omiljeni lik još od Elze iz Zaleđenog kraljevstva, prvog dijela, drugog dijela. Najbolji glas, je li tako? Pjesma koja je među 25 u svijetu uvrštena, pa serije koje smo gledali, neke od najboljih u poslednje vrijeme, od Nemanjića do Istine i laži. Ajde, pomozi, nešto ću zaboraviti. Pa radila sam puno ja i u pozorištu, samo što te publika doživi tek onda kada staneš ispred malih ekrana. Imala sam ja
različite faze, ja sam i produkciju studirala, pa sam pričala kako sam radila i producent, rekla samo još kafu, nisam kuvala na setu, ali eto. Prošla sam ja jedan veliki put do svog nekog malog uspeha i zaista sam ponosna što meni roditelji nisu iz ovog posla, nekako sam sve sama uradila. Decu neizmjerno volim i volim da radim za decu, mislim da je to publika koja je tvoja zagarantovana, jer oni će tebe uvijek pamtiti, kao što ćeš ti uvijek pamtiti Branka Kockicu i sve epizode šta je radio. Danicu Maks, već kao Liju iz Laku noć deca, tako te sa tim crtanim filmom svakako. Deca su sjajna publika i to je meni, moj lični najveći uspeh je zapravo taj crtani film, jer nisam mogla da verujem kako se, zato kažem, dobar glas daleko čuje. To mi je stvarno veliko zadovoljstvo i te devojčice koje slušaju stalno i tako dalje. Sve ostale serije koje su došle, normalno, sad je ekspanzija televizijskih formata, mnogo više nego filma, da li je to nepravda? Jeste, ali na kraju krajeva mi nemamo više ni toliko bioskopa kao što smo ranije imali, što bi ja se nadam da će se to nekako sve ispraviti, da ćemo opet moći da uživamo kao što smo ranije to mogli. Ali negde je okej, ja mislim da se ljudi su se nekako vratili tim porodičnim serijama, svi gledaju zajedno, sva deca su zajedno na okupu, tako da ja svoju publiku volim i nekako ih negujem. Tako da meni uvek može bilo koji da priđe, da se slikaju ovde kad sedim na Jahorni, dolaze mi žene, pa me, jao, kako si mu rekla, šta si mu rekla, svaka ti čast, ja rekao, nikakav problem. Kad to god... sigurno istine i laži sam. Jeste, onda sam, razne situacije sam imala, morala sam, recimo, da drugarica mi, molim te, ako možeš, molim te, zoveš muža od moje drugarice, samo da mu kažeš ono kao tvoje, kao Tanja, kako kaže, ako nikakav problem. Pa da izdam naređenje deci da se spava u Arendelu posle 9 sati i tako, svašta. Tako da publika je, mi ne postojimo bez publike, naravno, ništa, možemo da glumimo šta god hoćemo ovako, oni su zapravo oni nama da vidi menziju, tako da sam ja negde srećna što mi se sve to dogodilo i negde se trudim i kako vreme prolazi da trajem. Ja mislim da je to najvažnije. Jer mladi lep si samo sad, sutra si već dan stari i tako dalje. Ja mislim da moramo stalno da radimo na sebi, stalno nekako da budemo u korak sa vremenom. Da. Kažu da su te karijere onako kao vožnja biciklom po planinskom putu. Ili roller coasterom. Stalno, ili roller coasterom, da. Moraš stalno držati taj neki tempo da ne bi pao na jednu ili na drugu stranu ili zastavu ili šta ti misliš o tome? Ima jedna super priča, opet je vezana za Danu Maksimović koju ja privatno volim, koja je meni ispričala to kako je ona dobila glavnu ulogu u nekom hrvatskom filmu, to je bilo u vreme stare Jugoslavije, i da iz nekih čudnovatih okolnosti na kraju ona ipak ne dobije to nego neka druga glumica. Ona je toliko proplakala, njoj je to bilo strašno, ja celom gradu ispričala kako ona već to dobila. I na kraju su je ipak zvali da pozajmi glas, da nahuje tu istu glumicu. Tako da ja mislim da pravda je spora, ali nije nedostižna. Teško je stvarno, tebi niko i ništa ne garantuje da ćeš ti se baviti ovim poslom. Da traješ. Mi nismo gospodari svoje sudbine, znači mi nismo ti koji biramo ništa, nas biraju, tako da jeste mali roller coaster. I zato je najvažnije negde da si u glavi potpuno čist, da si spreman, da shvataš. Da daš najbolje od sebe. Pa uvek u svakom trenutku i da je svaka situacija neka nova šansa. Je li lakše sa strancima ili sa našim ljudima raditi? Pa lakše sa strancima, zato što stranci su mnogo organizovaniji od naših filmskih radnika, ali lepše s našima. Ima, pa lepše uvek, da. Tako uvek se bolje provedeš, uvek ti je bolja atmosfera, sve je nekako bolje. I ja kažem, moram da kažem, ako ne možeš da opsuješ kako treba, onda ne možeš nikome ništa da objasniš. Tako da ima to svoje. Široki dijapazon uloga koje se u prethodnim godinama igrala, dakle, evo, od te hladne žene, poslovne, ozbiljne, stroge u istinama i lažima do istorijskih ličnosti, nekih zaista posebnih, divnih dama. Koliko te znače te sve metamorfoze, preobraže i za tebe lično? Pa znači mi, ali ja se uvek smijem, kada god nema nekog, ne znaju ko će da igra tu ulogu, onda zovu mene. To su obično žene sa velikim dijapazonom svog emotivnog statusa, problema i tako dalje, vrlo specifične i neshvaćene u svom vremenu. Tako da mogu slobodno da kažem negativci. Tako da ja sam, i kako sam to objasnila pre neki dan, rekla sam, ja sam onaj lik kog svi najviše vole da mrze. Tako da ne smeta mi ništa da nastavim tu, kako da kažem, karijeru. U životu potpuno drugačija. Da. Neko ko, mnogo sam ljudi srela sa kojima se ili sarađivala ili radila, ali i družila, evo, zabranjeno pušenje, sa njima se nastupali na beer festu i pjevaš i voliš da pjevaš, ali uvijek te hvale nekako svi ti ljudi koji te duže i možda bolje poznaju, kažu onako da si pravi drug. Pa drugačija sam od onoga kakav utisak ostavljam s polja ljudima, što je negde dobro, jer onda zadržiš tu svoju masku da si malo
malo kao nepristupačan, a ja tu uvek kažem, ja sam veseljak, ja volim ono i da se lepo provedem i da se sa svima ispričam i uvek sam pristupačna i mnogo pričam, to je opšte poznata stvar za mene, da i mnogo i brzo, pa mi stalno govore polako, uspori. Ali nekako, ja uvek se trudim isto da sve što radim, radim pošteno, prema drugima, prema sebi, onda mi, da nemam nikakav problem i sa ljudima. A i volim život, mislim da se to uvek vidi. Da, da. Ta muška energija malo i kod žene. U pogled. Da, da. Rekli smo već, multitalentovana, voliš, naravno, gluma je primarna, pjevanje, ples. Šta je to sada što te najviše okupira ili evo nešto što slijedi u skoroj budućnosti? Pa što se tiče posla, moram da priznam da imam jednu zanimljivu ponudu, vezano je za pozorište, za neki musical, to ne bih sad da javno to kažem dok ne bude. To je dana maksimum. Po dana maksimum. Pa da bude nakovanje. Ja se nadam da Dana štuca kod kuće, pozdrav za Danu. To je nešto što mi je interesantno, čekam neka snimanja da se potvrde i to ne zna se ništa. Zaista ovo što se desilo sa ovom koronom je dosta poremetilo, ne samo ljude. Svi. Da, tako da i kod nas. Ali negdje vidim da se stvari polako vraćaju u normalu, tako da ja nisam opterećena. Šta dođe, doći će, neće me zaobići, to je moje, tako da za sada se trudim evo da uživam. Malo sam na proputovanju i onda sam iskoristila priliku da dođem kod vas u emisiju da me ugostite. I to motorom. I to motorom. I to s mora. I to s mora. I to sa raftinga. I sa raftinga, jeste, priznajem. Stvarno sam se... Tako ovaj... poznaješ baš Republiku Srpsku, to mi je toliko drago. Jako sam je lepo upoznala. Reći ti, znači to posle koji deo Republike Srpske. Ali mnogo je lepo, znaš. Kada... Ja znam koji je. Ona zna. Kada dolaziš motorom, onda imaš, ili kao, to ti je kao kad voziš bicikl po gradu, onda je potpuno drugačije, ti posmatraš, nisi zatvoren u automobilu, drugačije, znaš, miris i osjećaš kroz svako mesto koje prođeš i tako. Skroz je drugačije i onako zanimljivo, onako prava avanturica. A posle ću da se spuštam ovim bobom od ozgo. Da, ideš gore na vrh u Olimp bar da pojedemo nešto, pa da se onda spustimo tako po nisto mada. Da pojedemo nešto. Koliko stane u ruku? Samo koliko stane u šaku. Dobro. I to za cijeli dan, ja? Da, to je savjet jedne tvoje kolegnice, jel tako? Evo, možeš da nam ispričaš to i uopšte koliko prihvataš savjete svojih starijih kolega, pretpostavljam. Pa, ja uvek saslušam, jer sigurno one to kažu s nekim razlogom. Naročito žene koje su dugo u pozorištu, koje su dugo u glumi, one su svašta doživjele i prošle, tako da korisno imati uvek nekoga ko će tako lepo da te posavetuje i lepo je kada hoće, jer nisu u ovom poslu baš svi takvi. Da. Tako ja sam imala priliku da sam sarađivala zaista sa sjajnim ono, divama srpskog glumišta. I zaista su žene od kojih sam puno naučila, ne samo o poslu, nego i privatno. I ostaće mi tako u sećanju kao, ono, kao velike, velike pre svega žene, onda glumice. Super. Ajde da malo odemo da kuglamo, jesi li za? Pošto ajde. Si ti neko ko je stalno u nekoj akciji. Poslednji put sam kuglala 90 neke godine kada je mama uvalila tati da me čuva, on je bio u kuglanje. Tako da idemo da ću nešto znati sa velikoj pitanje. Osvježat ćemo pamće. Idemo, Sanja. Dakle, u hotelu Termag, dakle u ovom carstvu, oaza, mira, spokoja, imamo sve. Evo, imamo da se bavimo i malo sportom, pošto si ti sportski ti. Rekreacija. Jesam, ali izgleda da mi ovaj sport baš nije od ruke. Pa dobro, zato ste imali učitelja. Jesam. Jedino je meni, ali ne znam kako samo na ovom displeju meni uporno pokazuje nula. Ipak ste me prevarile sve ove moje čunjeve, vi ste sebe prigrabile. Mi nismo rekli koja su pravila igre. Nismo time. Znaš, važno je učestvovati. Važno je da se zabavimo, važno je da ispunimo vrijeme, da se nasmijemo. Pa preko mojih leđa. Da čestitamo. Preko čijih leđa mi smo se snašle. Da. Bravo. Tako je, realno. Kako se snalaziš u hotelu Termag? Pa izgleda jako dobro ovo. Ako izbjegam ovu kuglanu, ja mislim da ću jako lepo ovdje proći. Lepo je stvarno, super je, baš mi se sviđa. I sviđa mi se ovo drvo koje su ubacili ovdje i super je što možeš zapravo i da se izoluješ, ovdje nema puno ljudi. I super je što uvijek imaš neki sadržaj. Ako i vrijeme, vremenske prilike nisu baš idealne napolju, onda uvijek imaš neki sadržaj. Možeš da kuglaš, možeš da pivaš, dobro društvo. Možeš igraš kartu u holu, sve. Sve je dozvoljeno, tako kao što ste i rekli. A u životu? Pa u životu je sve dozvoljeno uz minijaturna pravila i kompromise, kao što si ti rekla u prethodnom delu našeg razgovora na terasi. I to po tvojim pravilima, tako. Ja nisam rekla čije su pravila, ja sam samo rekla da pravila moraju da postoje. Tako je. Dobro, koji su pravila najčešće, odnosno najdraže pridržavaš?
Pa vidi, ja sam odrastala u jednoj vrlo onako specifičnoj porodici gde je majka uvek držala glavnu reč. Ja i dan danas ponekad kada nešto uradim protivno maminih pravila, ja sam malo ovako stresna pa shvatim da sam ja odrasla. Mislim da pravila su ona koja u životu ti postaviš, a to je onaj tvoj nos koji te vodi. I to su jedina pravila, naravno, saobraćajna pravila, je li tako? Da, ona i ostala, koja su propisana zakonom. Da. Ja sam žena mimo svih pravila, da ti kažem onako iskreno. I tako dobro se u tome snalazi. Tebi je zabavno, yes, samo je sa sobom sigurno. Uvek. I ljudima koji su s tobom, kako nose tu energiju? Pa oni se lepo nose sa tom energijom i ja biram takve ljude da mi je uvek zabavno. Znaš, bez obzira na to koliko ti nisi sad odmah opušten u razgovoru sa nekim, ja nekako nađem nekako s nekim. S lakoćom uspostaviš te pa socijalno sam inteligentna, to se tako kaže. Dobro. Ti imaš rođenog brata, Jelena, je li tako? Ti kako si istražila, imam. Kakav je vaš odnos? Pa dosta smo sada vezani, bila je razlika u jednom trenutku baš onako kada se zapravo pravi velika razlika među dece, kao što je 6 godina, onda on odrasta, ja sam devojčica, pa je bilo malo tu tuča raznih i tako razdvajanje i to, ali sada mogu da kažem da mi je najbolji prijatelj i stvarno sam srećna, mislim da je težak život jedinice. Ne bi mogla da podnesem sada prosto da sam sama, onako on je uvek tu za što ljepši da... imati nekog yes. svog, da. I to baš brate, ja sam ga naručila i rekla sam mami, idi sada u bolnicu i rodi mi brata. Često si govorila o tome zapravo da ti porodica mnogo znači, da si patrijarhalan tip, da si yes. tradicionalan tip. Kakvoj bi porodici ti željela da težiš? Pa ja mislim da sad kad sam malo po hotelu hodala pa vidim tako različite porodice, parove i tako dalje, jako je teško reći bilo šta, a sutra ti dobiješ dete pa se ispostavi da nije baš tako. Ja mislim da je jako važno da deca budu normalna, da ne budu razmažena i da se drže moj pravil. Matrijarka, tako je. I u sledećoj porodici, dobro? Onako ukratko da ti objasnim. Pa to je to, da budemo srećni, mislim da je to. Da, da. Uživamo. Što je sreća? Male stvari, prijatelji, putovanja, hrana, što da ne. Volim, mislim, ja baš volim da uživam, nisam se nikada, mogu da se provedem u nekom fenomenalnom hotelu kao što je ovaj, a onda mogu da odem i u neku malu kafanicu, onako da popijem i čaj i da se ono, potpuno nema nikakvih pravila ako nađeš svoje savršeno mesto. Nisi razmažena. Jesam, ali sam vremenom naučila da svoju razmaženost kontrolišem nekako, ne ugrožavam druge. Prošla sa svijetom, šta je od onoga u svijetu što si vidjela, što je za tebe posebno na bilo koji način? Pa vidjela sam dosta toga, ima mnogo lepih mesta na svijetu, da bi se stalno vraćao na jedno isto, ali svuda prođi kući dođi. Ja negde verujem da je kod kuće najlepše. Sad, i to je dobro pitanje, kada me tako često novinari pitaju da li bi ti negde mogla da živiš i tako dalje. Ja mislim, možda negde na moru, privremeno, ali bi se uvijek vraćala kući. Mislim da nekako taj most koji moraš da imaš baš sa porodicom, neke stvari ti možeš i da se adaptiraš i da stekneš prijatelje i tako dalje. Ali ja sam, ono, svuda prođe kući dođe. Kako reaguješ na razočarenje? Pa, sada sve bolje. Kako godine prolaze, nekako sam naučila da shvatim... Da se sastane u životu. A jesu, zar ne? Ne možeš ti uvek stalno da budeš u nekom... I prosto nemaš očekivanja, pre svega od ljudi. I onda kada nemaš očekivanja, kada te nešto pozitivno iznenadi, onda je to lepo. A ti opustiš se i to je to. Niko ti ništa ne duguje, ti nikome ništa ne duguješ i to je to. Kakve ti ambicije i očekivanja imaš od sami sebi? Pa ja uvek imam velike ambicije, očekivanja od sami sebe, to je katastrofa, zato što takvi ljudi obično dosta pate. Ali sam nekako vremenom naučila da stavim neki cilj ispred sebe i onda stremim ka njemu, usput se svašta tu nešto izdešava i tako dalje, ali uvek sam bila ambiciozna. Mislim da mi je to dosta pomoglo na mom poslu. Malo mi sporije stvari dolaze, ali znam da onda kada dođu da sam ih zaslužila. Da, ali najvažnije je da te ambicija nije pojela. Pa za sada nije, evo još uvek stojim. Svakih koliko ili s čim uopšte je zavisno od toga kako ambicije preslažeš u nekom dijelu života. Pa jeste, nisu ti u svakoj fazi života su ti prioriteti različiti. Kada si onako mlad i lep, mislim u 20-im, onda ti je samo bitno to kakav utisak ti ostavljaš na okolinu. Tako je. A onda kada dođu u 30, onda počinješ ti da primećuš utiske okoline, da bi na kraju shvatio da kada si sam sa sobom, u svom telu ugodan, pa to je u suštini sreća. Čekaj dok dođe 40.
Slatka, pričat ćemo. Da, pitanje, niže pitanje. Ja ovaj za sada živim u mojim 30-ima i o tome neću da mislim. I dobro se snalazi. To je najvažnije. Tako je. Šta ti još dobro ide? Evo, vidjeli smo sport, rekli smo gluma, pjevanje, igranje. Šta je nešto što čuvaš samo za sebe? Pa, odlično mi ide prežderavanje, recimo, i izuzetno puno, šalim se, nije, ne jedem. Ne jedem puno, ovaj, nemam pojma, ja stvarno volim da uživam u svemu. Onako, što se tiče mog posla, tu sam onako svestrana. I ja se uvek šalim sa mojima, kako da, ja uvek imam talenat za ove totalno nekomercijalne stvari koje ne možeš da unovčiš, nisu opipljive. I onda kad je krenula korona, ja sam rekla, pa šta mi glumci, šta mi znamo da radimo, mislim, ajde da pevamo, da glumimo, mi ne znamo nikako da izlečimo ljude. Tako da sam ja, ovaj, ja to kažem, tako su u srednjem veku vaspitavali ove udavače. Imam sve te talente koje su dobro da vezem, da štrikam i to da slikam, da pevam kad dođu gosti i da zabavljam. To je sve što znam da radim i u tome uživam. I to je to. Koji su strahovi, Jelen? Strahovi su standardni. Strah od siromaštva, od starosti, od bolesti i od samoće. Mislim da je to najveći strah za sve ljude. Standardni. Imam taj dijapazon od 5, kao mojih 5 čarobnih. Mojih 5? Da. Ali mislim da je to normalno. Ali ne treba o tome razmišljati. Zaboravi sad to pitanje. Idemo dalje. Dobro, idemo. Moji pet za sreć? Da, brzo. Tako je. Nešto? Moji pet za sreć ima mnogo. To su ljubav, prijateljstvo, putovanja, hrana, rekla sam. Porodica. Porodica i tekako. Kao prvi, da. Da. Eto, to je. Uvijek nađeš. I dobar posao. Dobar posao. Znači, definišemo šta je dobar posao, onaj posao koji ti je dobro plaćen. Moram da krenem od nas, da pošto smo mi na Balkanu. Ipak, dobro plaćen posao u kom se ti dobro osjećaš i posao koji ti voliš da radiš, to je za tebe dobar posao. Tako da, to je to. Neka dobra uloga koja će mi doneti sve to. Boje se pauza, ti? Boje se glumci pauza, naravno, zato što je kao, za žene je to najgore kada se posle, kao praviš porodicu pa se vraćaš i tako dalje, s razlogom. Treba da se vratiš u svoje telo. Pa onda u svoju ulogu, u svoj život. Ja mislim da je to prirodno. Muškarcima je s jedne strane, koliko smo rekli da im je teže, toliko im je lakše, zato što ti... Nemaju tih opterećenja, da. Nemaju tih opterećenja. Drugo, ti kad uzmeš bilo koje dramsko delo, ti pročitaš šta? Da su sve muškarci. Ima jedna lepa žena, njena ružna drugarica i jedna baba. Sve ostalo, znači, u proseku 30% je žena, ostalo su ipak evo Balkan muškarci. Da. Tako da smo mi onako... mi smo selektovane i velika je privilegija kada i posle dugo godina ostaneš da se baviš ovim poslom. Jer i u svetskoj kinematografiji i u našoj zasijaju zvezde i onda se pitaš gde je nestala partnerka Toma Cruise iz Top Gana. Onda klikneš na Google i vidiš da je ona sad ostarela žena, a on je dalje Tom Cruise i tako dalje. Tako da ljudi zasijaju, nestanu i tako dalje. Treba trajati i treba raditi na sebi stalno. Jer to je ta mašina koja te meni. Dobro se snalaziš u muškom svijetu. Rekli smo već višak muških hormona. Pa dobro, ja sam otišla od kuće kad sam imala 16 godina na fakultet, upisala sam ranije glumu i onda mi nekako sve sam morala sama da radim. Život te oblikuje zapravo, da. A i odrastala sam sa dedom, tako da sam naučila sve te muške poslove garaža i to kako popraviti. Divni si ti i u onim ženstvenim stvarima. Gledali da smo te. Jeste, gledali smo te i u tvoje lice zvuči poznato, bila si zaista sjajna i musicale si radila u pozorištu na Terazijama i u ateljau gdje sam 12, je li tako? I nekako se tu vidi sva ta tvoja ženstvenost i tvoj šar. Šalim, ali to u stvari kao malo se branim, ali kada si opet na Balkanu, s vreme žena mora malo da potegne kamen, onda nije loše da si tu kao malo u gardu, jer nikad ne znaš u kakvu će situaciju da se nađeš. To je živa istina. Pa to. To je živa istina. Hoćemo pozvati Nemanju, našeg domaćina u Vizu hotela Termag. Hotela, naravno. Da vidimo šta kaže Nemanja. Ovdje je zadovoljen sa posjetama. Šta je emisija Moja Jahurina učinila za hotel Termag? Ćao, Nemanja. Bravo. Nemanja, hoćeš da nam se pridružiš? Jako nam je lijepo ovdje u hotelu, kaže Jelena, da je baš oduševljena. Drago mi je čuti, dobrodošla još jedan put na našoj strani ispod hotela Termag. Trudimo se da svi naši gosti se ovdje lijepo osjećaju, kako naši domaćini za emisije Moja Jahurina, ali i gosti koji dovode, tako da nadam se da uživate. Da preozmijem sad kao ja da budem. A kakva je posjećenost? Neozmijeno, mi se čini da ima malo više ljudi nego prošle godine. Pa posjećenost zaista jeste u ovom periodu odlična, mi se nismo nadali ovolikom broju gosti, ali zahvaljujući nekom zajedničkom radu i emisije Moja Jahurina. U Lipskom centru Jahurina, svih hotelijera ovdje, uspjeli smo da dovučemo veliki broj gosti na planinu. Vi već znate, bili ste kod nas gosti prošle godine i možete to da uporedite.
ovaj period zaista je odličan, odlično posjećen, mislim da nadam da će biti tako i narod. A ovi radovi koji se dešavaju u hotela, to se malo smeta? Pa malo smeta, ali se tu budemo što tiši. Međutim, to sve radovi koji su neophodni da se izvedu, kako bi naše gosti u narodnom periodu još bolje uživali na planini, tako da nadam se da će nam oprostiti svu ovu buku i malu energiju. Zato dođu na zimu i ponovno znači, ima samo jedna parola za ovaj, a to je nema odmora dok traje obnova. Da. Jesmo vrijedni, ali nismo baš toliko, ali na stranu šala, trudimo se zaista da napravimo neki lijep ugođaj. Radovi su nešto što je neophodno da se uradi kako bi sadržaj bio što bogatiji za sve nas u Neboru. Da, sadržaj je zaista mnogo i evo, zaista možemo potvrditi da ove godine su mnogi zamijenili more za planinu. Pa je, definitivno jeste tako. Ljudi su otkrili Jahornu kao destinaciju, pogotovo kao ljetnu destinaciju, jer imamo mnogo toga da pružimo. Počeviš od ti nekih staza za trailove, za trčanje, za hiking, isto tako biciklističke staze su zaista ovdje savršene, pogotovo za mountain biking. Sve dok tome i ova trka koju smo pravili prošlog vikenda, gdje smo imali 130 mountain bikera na planini, zaista su svi oduševljeni svim onim što Jahorna pruža, tako da je to... Možemo malo čuti šta nas očekuje u narednom vremenskom periodu. Evo, sve je lijepo, ovdje sadržaja ima, vi mnogo toga nudite, i olimpijski centar, i Jahorina, generalno sadržaje na planini i pojedinačno hotelijeri, ali ima li nekih tu olakšanja za naše sugrađane, za one koji dolaze iz naše zemlje ili iz regije? Situacija nije baš na najboljem nivou. Da li su cene niže, to skratimo? To je jako važno za sve koji posjećuju Jahorinu, pa šta da radimo, nije se bilo posla. Pa jesam, mi nastavljamo s ovim popustima koji smo imali do sada. Odlično. Imali smo popust 50% i sigurno će u septembru mjesec da bude isto taj popust. Tako da ćemo približiti to sigurno svakom džepu i da kažemo tako narodski. Ministarstvo trgovine i turizma je svakako napravilo olakšicu sa vaučerima za stanovnike Republike Srpske, tako da su manje zadnja dva noćenja, da se mogu koristiti vaučer, tako da sve to dodatno kada se iskombinuje čini boravak na planini sigurno mnogo, mnogo pristupačniji. Što se tiče događaja koje mi planiramo, ja želim najaviti već zadnji vikend septembra mjeseca novu biciklističku trku. To će biti drumska biciklistička trka, zovemo i Double Jahorina. Interesantna je po tome što penje Jahorin iz dva različita pravca, tako da će takmičari moći da penju Jahorin, dakle iz pravca Pala, iz pravca Podgrava, još jedan novi izazov, tako da će biti trza. Moje da dođem sa električnim biciklom, on je sad aktuelan, malo da poguramo uzbrdo. Pa ne, vi vozite nizbrdo samo, tako da to ako se vozim nizbrdo, pa mogu ja dođem i sa svojim biciklom, odlično. Dakle, mnogo sadržaja, obavezna preporuka, obavezna destinacija ovog ljeta Jahorina, kada je ružno vrijeme, a to je rijetko zaista bilo ovog ljeta, mada je bilo i kišovito, ali evo, hotel Termak, bazen, Kuglana, samo da ste nas vidjeli kako smo... Znači, razbile smo, naravno, nas dvije smo pobedile. Da, da. Još mi da nam mora rezultat. Ne, rezultat se ne gleda, to nije bitno, važno učestvovati, ali mi smo svakako pobedili. Da, olimpijska je planina, tako da furamo mjeza, naravno. Tako je. Tako je, važno je učestvovati. Apsolutno. I važno je biti gost na Jahorini i u emisiji Moja Jahorina. Jel tako, Jelena? Ja nemam šta da kažem, osim da se zahvalim svima vama što ste me pozvali. Stvarno mi je lepo, uživam u hotelu, uživala sam u vašem društvu, prošla sam sve sam vidjela i doći ću ponovo. Možda dođem stvarno sa tim biciklom, to je odlično. Pozdrav zaista stoji i bilo nam drago da vas ugostimo još. Odlično. Hvala svima, Nemanja, hvala što ste dobri domaćini svim gostima ovdje. Hvala tebi, Jelena, što si zaista izdvojila svoje vrijeme i došla ovdje da provedeš nekoliko dana sa nama na Jahorini. Hvala tebi, koleginice, ali svakako i... Hvala našim gledaocima. Jeste. I vidimo se naravno na Jahorini i to obavezno za 7 dana. Doviđenje i prijatno.